sa Ružom Rupić. E pa ljudi, zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Impresivno sa Ružom Rupić. Za danas imam jednog jako zanimljivog gosta. Ovo prva epizoda ili... Nije, ovo je druga epizoda. Oh. Druga epizoda, ali nisi mi dopustio ni da te uvedem. Ali ovo da izađe kao prva epizoda, neće budem drugi, ono. A ko je prvi, da nije Muđa? Nije. Aj, pogađaj ko je prvi. Kim iz Life? Ne. Čoda? Ne. Janko? Ne. I YouTube, ali i muzički svet. Žensko ili muško? Muško. O, de znam. Krenula sam da najavim čoveka i da kažem da obično kada me pitaju za njega neki ljudi koji nisu u ovom poslu, ja kažem kako je on stvarno normalan u realnom životu i kako je samo pravi od sebe budalu na internetu, ali mi nije dozvolio da završim rečenicu do kraja. Skupu budalu. Skupu budalu, tako da... Čekaj, koja kamera si ima mene? Jer ovo je total, ovo je ono? Ovo je total, ovo se menja. Skupu Tako da, budalu. na moje veliko zadovoljstvo danas sa nama, Bogdan Ilić poznatiji kao Baka Prase. Dobrodošao! Ja sam preuzbuđen što sam ovde, hvala na pozivu. Hvala. Predite mi Pa na mi kad ti majke. neko kaže dobrodošao, ti kažeš bolje te našao. O, dobro, vaši. Prvenstveno želim da se zahvalim mom Pavlu, producentu. Trenutno se nalazimo u studiju kod Pavlezija i ovdje snimamo sve naše epizode. I također našim sponzorima projekta u pitanju je VIP. Pošto se u studiju ne puši, u studiju se vipuje. VIP je zdrava alternativa cigareta i za sve vas koji želite da prestanete da pušite sjajno rešenje. Pritom se ne osjeća i zato ga konzumiramo u studiju i svaki naš gost će dobiti jedan proizvod od VIP-a i mene. Ajde bre, pitaj. Izvoli ovako. Ko je Bogdan Ilić pre YouTube-a? Ko je Bogdan Ilić pre YouTube-a? To je jedan momak, gamer pre svega, šarmantan mladić kao i sada. Onako, otrov za žene, ako mogu tako da kažem. Pre YouTube-a si bio otrov za žene. Joj ne lupetaj kao Boga te molim. Znamo se Bogdan. A čekaj, možemo zamenimo mesto? Meni je levi profil lepši. Ne možemo, ovdje sedim ja uvijek. Ali meni je levi profil lepši. I meni je. Ja, bože me šta sad ćemo čovjek, sad? kako neozbiljna produkcija. Ne. Bio sam, mislim i dalje sam, ali pre YouTube-a gamer pre svega. I tako bih se opisao, onako, išao sam u muzičku školu, ali moja strast i ljubav je bila gaming. U tome sam se video kao profesionalni gamer, ali zbog nedostatka podrške sam morao da napustim taj san. Znači ti nisi imao podršku na početku? No, nisam nikad imao podršku. Tek kad su došle pare malo, a onda kao bravo. A čekaj, odakle ti iz muzičke škole u igricama? Šta ti je veća ljubav zapravo, igrice ili muzika? Igrice. Igrice? Pa ne znam sad, ne znam. Kako kocku si mi uvalila. Ne mogu majke mi to da ti kažem, zato što ja sam odrastao uz igrice i dan danas ih igram i sad sam ušao opet u gaming, držim tim, osvajam ligu, prvi smo, ali nemam pojma, majke mi. Oba su mi podjednako onako blizu srcu. A kako si ti počeo da snimaš? Pošto suština emisije sad ne znam Pa koliko kao sam i ti, verovatno, uzeo sam objasnila. telefon i krenuo da snimam ovako. Tako je. Ne znam koliko sam ti objasnila. Radimo generalnu retrospektivu. Gde si počeo, kako si počeo, sve šta se dešavalo kroz tvoju karijeru i život i ovo što si danas. I onda sad hoću da uvedem ljude u priču. To će sigurno biti veoma zanimljivo, pošto sam ja u pitanju. To ti kažem. I onda hoću sad da uvedem ljude u priču kako si ti uopšte krenuo da snimaš. Pa kako sam krenuo, snimao sam igrice, bio sam, kao što sam rekao, gamer. To mi je išlo dobro. Shvatio sam da sam interesantan mladić. Dosta ljudi mi je to rekli i onda sam odlučio da krenem to da snimam Tačnije, krenuo sam prvo sa live-ovanjem. Ja sam jedan od prvih na Balkanu koji je krenuo sa live-ovima, pošto sad vidiš da svi streamuju, svi live-uju, svi se time bave. Ja sam prvi, razumeš, svi su to vidjeli od mene. Ovo je tata, ali kako se zove... malo sam batalio to jer sam previše imao ovih drugih stvari, drugog kontenta. Mnogo sam se nervirao zbog igrica, znaš, i sad kad igram igrice nerviram se, penim, razumeš, onako krenem besnilo da mi izlazi na usta. Ali to je zato što sam strastven u svemu što radim i onda kad gubim se nerviram, razumeš, i onda tako to ide. Znači igrice su te najveća strast. Znači počeo si prvo sa streamovanjem. Da. A kad si počeo da snimaš, koje godine? 2016. U avgustu, mislim da sam krenuo kao iole redovno da izbacujem. Možda čak malo ranije. Neke isječke sa streamova sam izbacivao, pošto sam streamovao na Twitchu, pre nego što sam možda došao na YouTube, ja sam već 2013. ili 14. sam prvi put live-ovao, možda i 15. nešto tako, ali baš je bilo davno. I ti si onda samo u jednom momentu promenio sadržaj. Da. Šta je dovelo do toga? Pa dovelo je do toga zato što sam vidio da je,
No, kako se zove, ovaj LOL koji igram ima određen broj publike, razumeš? I kako se zove, ja ne mogu sa tim sadržajem da doprem do beskonačne količine ljudi, jer određen broj ljudi igra LOL. Tako da sam krenuo, znaš kad sam krenuo da se prebacujem? Krenuo sam kao malo više da se prebacujem kad su krenuli diss-trackovi. Kad su svi krenuli diss-trackove, kad mi se Ruža javila na Instagramu prvi put i pohvalila mi diss-track. Smo se znali ti ja? Ne. A sećaš li da izbacio se oni diss-track kao YouTube sudbina i da sam rekao da vam kažem lekciju jednu bitnu, fora je da pišete reči u ritmu i to je Ruža okačila na story. Bravo! Ja kao Ruža Rupić mi sjajela i tad sam mislio da je Ruža za ono moje godište, ono izneverao sam kad saznam kad ona među da je kidara. A onda smo šetili kjera zajedno u pola noći. Šalimo se, ne šalimo se. Možda neko ostane na vama da saznate. Jel si ti izbacio prvu pesmu pre nego što si počeo da snimaš drugačije klipove? Da. Nešto OTP Jasu, je li tako? Tako je. Čak prva pesma je bila Bili Baku, kao parodija na Bili Čiku. To se sećam. I to je bilo u avgustu 2016. ili julu, a onda sam OTP Jasu izbacio i ja mislim 9. septembra, ako se ne varam, nešto tako. Tu si ti već krenuo polako da... To je bila prva pesma, kao pesma. To je bila moja pesma, full sve, razumeš, moja pesma. I ponosno sam na nju, iskreno. Ona ukupno ima sada, recimo, imam 2 verzije, ima 5 miliona pregleda, što je ono za LOL pesmu... Ozbiljna priča. Koji ti je prvi klip onako baš napravio bum? Ja se sećam da li je to bilo 2018. kad su svi gledali Bako prasa. Znači tad je, svaki dan si izbacivao i ja sam te prva gledala. A sad me ne gledaš? Pa malo, tu i tamo. I imam neke zanimljive klipove sad, iskreno. Znači, sada što je najjače kontent mi je ludilo. Sad mi je svaki klip ono presmešan, majke. Znam, ludilo jeste. A? Pa znam da je ludilo sa pregledima, sa svim mogućim. Pa to, zašto sad mi je kontent bukvalno da svi mogu da gledaju. I najmanji klinac, čak mi je kontent više kao friendly ljudima koji razumeju fore, a ne baš deci, ali i klinci, ono male kidare, gledaju jer je interesantno, jer je takav je kontent da može da gleda najmlađi, a i neko stariji. Zato imam toliko pregleda, zato generišem toliko pregleda i to u prvih 24 sata svaki klip mi pređe ono 400.000 pregleda, što znači da mi community bre jako lakav, razumeš? I onda još krene da nakucava preglede kako zove posle toga. Pa tako u proseku mi je 400.000 za 24 sata. To su ozbiljno veliki pregledi. I to ja držim bre, Ružo. Znači, realno sam postao najpopularniji youtuber kad sam isprozivao Anđelu i Nađu. Hoćemo da dođemo posle, nemoj da mi bežiš s teme. Nemoj da mi bežiš s teme. Odgovori mi na pitanje, koji ti je klip onako baš gdje si odskočio? Naš koji pesma je bila Balkanska scena. A, to, ja volim mnogo tu pesmu. Balkanska scena. I jeste, to je bio zapravo, to je pesma, klip koji mi je bukvalno grunuo kanal na nebesa. Svi kažu kao, mi profesionalna drama, a ne kapiraju da je meni zapravo karijeru napravila pesma koja je pozitiva. Ta pesma je mnogo dobra. Jer ti znaš da sam ja u mesecu, kad sam izbacio Balkansku scenu, dobio 110.000 subscribera. 110.000 subscribera. Za mesec dana. Iz nekog normalnog života. Odjednom ti se desi tolika slava. Kako ostaneš normalan? A nije se meni desilo odjednom, to je cijela poenta. Jer ja sam postepeno rastao. Meni je godinu dana trebalo da dođem do 100.000. Dobro, to znam, ali kad se baš taj boom desio, jer to se desilo u par meseci, da je baš bio boom. Ali opet nije to ni toki boom, znaš, koja je razlika između 220.000 i 330.000 subscribera? Nema je. Znaš, to je, mislim, malte ne jedno te isto, razumeš? Date 100.000 više ljudi na Balkanu koji je toliko, znaš, rasprostren i tih 100.000 ljudi, znaš, nije to neka velika razlika. Velika razlika između 200 i milion, ali ja sam od 200.000 do miliona došao kroz 10 meseci. To nije jeste realno kad gledaš u neku ruku naglo, ali opet to je 10 meseci. I onda sam ja imao vremena da se prilagodim. Mislim, generalno, ja sam doživio šok, kako se zove, bilo je, znači, BTF 2018. Tad je ono baš bilo... Da, to je baš bio boom. Ludilo, da kad sam došao, ta je bila posle drame, a dobro, doći ćemo do toga. Posle drame... To je posle drame ko je? Anđela i Nađa. Aha, sa Anđelom i Nađom. Bilo je posle Jaseša, pa Anđela i Nađa, onda je bio BTF, to je bilo najveće ludilo. To je bilo... Sećam se. To je bilo haos i tu sam bio u fazonu koliko sam ja popularan, ali onda je bilo 2019. početak januar kad sam bio u Novom Sadu
kad To bilo se sećam kad su evakuacije. evakuaciju Tad sam ja napravili. shvatio u čovječe, stvarno morate baš Ti popularno. ja smo bili zajedno, gde smo beše bili? U Nismo Aranđelovcu? nikad bili zajedno, Ne laže. zajedno tako, u Aranđelovcu smo bili na nastupu kad su trčali klinci za tobom i za kolima. Mi Da, smo to je mogli bio u auto. skandal, majke mi. To je bilo baš onako, Veliki pozdrav za Aranđelovac ovim putem. mašemo vam i ljubimo vas puno. Ogromna publika BTF drame. Jel misliš da su ti drame pomogla? Da. Dalje. Ne, pa ne, što ljudi su u fazonu našao kao, on se, kad kažu, za mene sam se podigao na drama. Ti Pa znaš nije da kao... nisi. Vidi, nije da nisi. Ja ne mogu da završim rečenicu, bre, kakav je ovo intervju? Hvala. Znači, ti kao youtuberka znaš koliko je ljudi učestvovalo u dramama. Znam. Koliko njih je ostalo tu. Koliko njih je zadržalo preglede koji su imali tokom drama. Niko. Niko. Pa ne veoma malo. Niko. Pa samo ja. Zašto? Zato što drame su nešto što ti pomogne da dopreš do većeg broja ljudi. Dobro. I onda kada ljudi dođu i svi vide, drama, super, ljudi vide na koji ja način prozivam tog nekog. Ja nisam u fazonu samo razumeš, nego sam u fazonu kreativno ga prozivam. Plus. I onda ljudima bude to smešno, razumeš? Nije samo kao ono psovanje i vi bipujete ovo, bipujete banje majke, razumeš? Nije samo to. Nego, ja sam kreativno to radio. Zato ljudima je bilo interesantno. Evo recimo drama sa Anđelom i Nađom. Ja sam smislio da... Ti si napravio i pesmu za to? Ja sam napravio foru, pa svaka drama je bila sećam propraćena pesmom. sećam I za Džumandžija, i za Jaserštajna, znači Gnjilana, i za... Ali vidiš, ja sam svakome napravio nadimak. To niko nije uradio pre mene. Ja sam davao nadimke ljudima sa kojima se prozivam. I to je ljudima bilo smešno onda dalje. I sad šta je fora? Dramom privučeš ljude, kako ih zadržati? Tako što ljudi vide da si ti zapravo zanimljivi kad ne prozivaš, što sam ja uradio. Nemoguće da sam ja skupio ovoliko popularnost toliko brzo i toliki broj ljudi. Da, i nemoguće da je toliko ljudi ostalo da me gleda zbog drame. Ma nije. Što nisu ljudi ostali da gledaju, ne znam, Rajketa ili nekog drugog. Zato što voli dođu zbog drame i onda vide, okej, drama, i onda pregled je ovako. A meni su, znači, drama ide ovako, pregledi, naravno padne to jer ne možeš da nikad održiš preglede koji imaš tokom drame. Ne možeš to, bude Ja 5 sam, dana haos. kad mi je bilo ovo s maloletnicama i sa ovim vojažom, meni je bilo svaki klip za 24 sata 1.000.000 pregleda. Znači, skoro 1.000.000 pregleda, to je bilo ono ludilo. I onda padne na 400-500 hiljada za 24 sata. Opet nije Je malo. to malo, to nije ošte malo. I onda ide dramica neka, paf, i to. Ali svaki put ta crta na koju padneš je malo viša, razumeš? Onda je bilo, ovdje skoči na 100.000 pregleda po klipu, pa se vrati na 50. Pa skoči na 150, pa na 100. Pa 200, pa 150. I svaki put raste to na gore, razumeš? Dok neki youtuberi idu ovako, paf, dole, paf, dole, razumeš? I tako ide u krug. Ti si počeo da pišeš pesme. Ti sve svoje pesme pišeš sam. Tako je. Muzika, tekst, sve. U nekim LOL pesmama, ovo je za gaming, pošto se izbacio dosta, pomagao mi je drugar Jax sa tekstom. Mislim, ja sam većinski radio tekst, on mi je onako dao neke, ponekad nešto on se dosta tipa to ispravio, a tu sam većinski sam. I pesma Autotune za Anđelu i Nađu, diss track, to sam zajedno pisao sa najboljim ortacima. RIP, najbolji Kad smo ortaci. kod najboljih ortaka i cijele te ekipe tvoje društva. Kroz karijeru, kroz popularnost i ostalo, jel ti se desilo? Mislim, za jednu priču znam da te oni najbolji drug pokrao, to se sećam. To je bio Mislio haos. sam da si ti moj... Čuo tu pesmu? Jel te dirnula ta pesma? Jeste, pa cijela ta priča baš bilo mi te žao, iskreno. Heavy. Baš Heavy, to je baš- iskreno, to je baš heavy priča, Jeste. majke. A jel si osjetio da je neko možda tvoje staro društvo, jesi se odaljio od nekih ljudi? Jel ti se desilo da neko s tobom se druži samo iz koristi? Pa mislim, desi se, ali ja se ne družim s tim koji se druže sa mnom samo iz koristi. Jer cijela poenta, ja još kad sam krenuo s YouTube-om, ja nisam toliko ljudi puštao u život, razumiješ, nisam imao ni vremena jer sam snimao svaki dan i to je to. Ja sam dosta ljudi otkačio, prestao se družim sa dosta ljudi jer ne možeš da postigneš. I onda vidiš ko ti je najbitniji u životu, ali generalno, znaš, ne možeš to da vidiš uvek. Recimo, ja sam sa tim drugom koji me je pokrao, ja ga znam iz vrtića. Naravno, ne možeš da znaš uvek ko je tu s tobom, zašto. Ali generalno ne.
generalno to je bio jedini incident da me baš ono drug, da kažeš, dobro, bio još jedan o kom nisam pričao, ali taj druga nije bio javan, nije se znalo za njega, tako da nisam ni imao potrebe da pričam o tome. Ali bilo je incidenata gdje ono ljudi koje manje znam i ti neki drugari, ali to se iščisti sve i dođe na svoje. Dosta ljudi me je pokralo, nije samo jedan, ne brinite. Ti si prva ličnost koja nije bio, da nisi skroz bio family friendly, a da si imao ozbiljne kampanje i klijente. Jel smatraš da si trendsetter? Da. Ja sam bukvalno omogućio youtuberima da imaju sponzori ako psuju. A kako si to radio? Tuk što je bilo, meni su se javljali sponzori i govorili, tačno nije, prvo mi se niko nije javljao. To znam. Niko nije htio da radi sa mnom. Onda su krenuli da se javljaju kao, ali ne možeš, nećeš smeti da psuješ ako radiš sa mnom. Ja sam rekao ništa, hvala, doviđenja, razumiješ, ne trebaju mi pare. Nisam imao para, razumiješ, nisam imao dinara, ali sam znao da ako se promenim da će to biti to. Nije mi to ovo što je bio cilj. I onda sam došao od toga da kažem sponzorima, ok, neću da psujem u klipovima u kome se pojavljuje vaš brand. To je ok. To je u redu. I bipujem, ako se pojavi psovka, bipujem je, razumeš? Samo u klipu u kom je sponzor. U ostalih 29 mesečno psujem, rasturam, ovo boli me. Pohvalu, deco, nemojte da slušate gospodina, molim vas. A sad svi psuju, realno. Ali kako se zove, što se toga tiče, znaš, nisam odustao od tog svoje neke ideje kako treba da se postupa na YouTube-u i onda sam vremenom i prestao i da bipujem. Počeo sam psujem, boli. Ljudi su vidjeli bre da se prodaje. Ono što ja reklamiram se prodaje kao blesavo. Psuj, brate, rasturej, cifre ide ovako, razumeš, ono, praviš nam brand, bukvalno. Tako da, i bolelo uvo što ja radim. Samo da je ono, da nema nekih ono ispada, ekscesa, kao s maloletnicom. Tako da ja sam omogućio youtuberima da zarađuju i ako psuju. I to smatram i ti znaš da niko nije bio family friendly. Svi su pričali kao ja sam family friendly, ja zarađujem. I to je bilo do fazom 2018. bilo tako. Dok ja nisam krenuo da... Ti si preokrenuo celu scenu. A ona moja. Ne, dok se ti nisi pojavio potpuno drugačiji sadržaj išao na YouTube. I onda je došao gospodin i preokrenuo. I prešao igricu. Ja sam snimao sadržaj koji se meni snimao. Kad smo kod sadržaja, moram da te prekinem. Ne moraš. Moram. Odakle tebi ideja da radiš ocenjivanje veselo-balkanskih? Zato što su svi, evo to je dobro pitanje, svi su radili reakcije i ja rekao, pa ja neću budem kao ostali jer sam prvo što sam rekao neću budem kao ostali da imam neku armiju, ja sam onda napravio instituciju. Nisam teo da budem kao ostali da radim reakcije, ja ću da radim ocenjivanje. I tako došlo do ocenjivanja. I onda je to ljudima bilo, vidi, ono stvarno ocenjuje. Ja kao, našao flow. Što najče, ono je bilo kršine, ja sam morao da rokam nule, razumeš? Tako da... Pa znam. Ali i moje pesme su uvek... Osjetila je Ruža na svoj koži nulu. Nisam ja imala nulu. A to je da što ti god imam. Divan si. Ne, moje pesme si uvek dobro ocenjivo. Ne mogu da kažem. Znači, dobre pesme. Hvala. Također, svi ti klijenti u jednom momentu kad se desio skandal su se povukli. Tako si rekao, tako? Sa maloletnicama skandal. Uvo, ti skočila, ovo je time gap 2 godine. Ajde, dobro. Okay. Time gap. Šta se tu desilo? Koja je tvoja neka strana priče? Pa znaš moju stranu priče, ženo bre, pa... novinama... Pa nema koja je strana priče. Došla je klinka, rekla im 18 godina, su rekao može i to je to. Nema tu strane priče. Znači ono, samo što je to došlo do javnosti tako što je neka 10. klinka koju ne znam ni ko je ni šta je objavila to. Jer je ono, te klinke kad su bile kod mene su se slikale i kačile storije na Close Friends. Dobro. Njihovi Close Friends i tako sam ja saznao za one klinke. Neko ko je vidio njihov Close Friends story mi se javio i kaže bako ta klinka je 2400 godište. Ja se u trenutku preznojao, ono nije mi dobro, kao je volim lične karte. Pa ne, kao neću ti ja pokažem ličnu kartu, razumiješ, ovo ono, kao pokazala, ali, znaš, brzo spustila i poslije se nema lične karte, meni nije bilo dobro, ono, pa kao, izbaču se ih napad. Tako da, i onda, verovatno, ti drugari neki su poslali ili kačili ovo, ne, toj nekoj levoj ribi koja je objavila zone bile, koja je počela proziva priču da ja iskorišćavam nekoga. Što se iskorišćavam? Klinke došle, slikaju se u Porscheu, ovamo, koga iskorišćavam, bre, njima bilo banja. A tebe neko iskoristila neka riba? Pa one su mene iskoristile. Jel? Pa jesu. Zbog para, zbog čega?
Pa zbog čega? Jer ne znam što zbog čega su oni mene iskoristili. Ali ja sam ovdje žrtva, ja sam iskorišćen. Kako ne vidite? Pa oni su došli kod mene, slikali se na storiju, njima bilo cool, ja najebo. Pa kako je to fair? Uskoro ide klip. Kada je izlazio ovo? 23. marta. Onda vratno je već izašao klip o tome kad ide tužba i šta sam sve tražio u toj tužbi da mi se nadoknadi. Ti si nju tužio? Da, ona je dobit će u maju, stiže jer tek tad je ročište, krivičnu prijavu ona dobija, a parničnu sam poslao medijima. Tako da ima da mi plate, pa da se šalim se, okej. A jesi imao nekad, da si mislio da je nekad devojka s tobom zbog tebe, pa se ispostavi drugačije? No. Znači ti si znao da su, sad nemam pojma. Pa hvala Bogu čoveče, pa da vidiš da neko ko je popularan i u fazonu kao da riba dolazi kod njega prvo večer zato što je on gotivan dečko. Boli nju uvo, razumeš, i ovaj ima 1.000.000 followersa, razumeš, ono. Možda sam u stvari neko bio gotivan, razumeš, i to. Mislim, neću grešim dušu. Realno ja moram da budem gotivan, ne moram da budem, šta serem? Zavisi od devojke, realno. Ali fore u tome što, kako se zove, bilo je, recimo, vidio se s nekim devojkama kao duže i da kažem, pretpostavljao sam, jednom sam se zapravo vidio možda duže i znao sam da ona bila sa mnom zbog mene, razumeš? Ali ništa nije bilo od toga na kraju. Ništa. Trenutno si u jeku još jednog skandala. Po medijima. A ovo za... Da. Šta se tu izdešavalo? Ja sam pošao nekakav maloletnica opet. Nije, pa ja se stvarno nadam da si jednom naučio lekciju. Ma gde sam naučio lekciju? A? Molim? Šta? Molim? Šta se sad opet desilo? Opet si po svim novinama. Hapšenje, terete te za ovo, terete te za ono. Terete me, razumeš, zato što sam mnogo jaka glava, bri. Ali u svakom slučaju, pa da, dešava se, razumeš, mlad sam, uspešan, lep kao lutka i nekome to smeta i zato mi uzimaju kola, razumeš, taću. Ali ovo ne mogu da mi oduzmu, ovo ostaje zauvek. Možeš ti da vratiš ta kola? Ovaj osmeh. Pa ja se nadam. Šta si uradio pa si tebi oduzela ta kola? Šta si tačno uradio? Ništa. To je ono što ne sveće. Oni došli, uzeli ključeve i rekli doviđenja. Znači, ispričao sam to u svom klipu. Ništa. Ništa nisam uradio, to ne sveće. Prvi auto su mi oduzeli tako što mi je lik startovao me i rekao, divljaš po gradu, sad ću pozovem interventnu, lik u zatamljenoj Astri sa blinkerima. Dobro. Divljam po gradu. Jel može da se divlja po gradu kod pravnog fakulteta u 3 popodne? Molim vas. Može od gužve. Nemoj, jeste vidjeli nekoga da vozi više od 10 na sat? Ne. Ali ja sam vozio Carreru, spustio sam krov, bilo lepo vreme, mi se zezali i onda to, razumeš. I u svakom slučaju, tako da startovao me, kaže divljaš po gradu, bla, to smo prešli. I bila je raspisana bukvalno poternica na tablice moje i ceo grad je dobio, razumeš, dojavu da se jure moje tablice. Ništa. I startovali su na Novom Beogradu, žandarmerija, pa je došla saobraćajna, pa sam, znači, a što sam duvao za alkohol, ja ne pijem nikad. Tebe uhapsili tad? Ne, samo su me odveli. Bili su raznorazni naslovi, baka prasa uhapšena. Šta je istina? Da. Šta je od toga istina, šta Uhapsili su nije? me, znači ovako su mi stavili lisice na ruke, ja sam rekao, nećete me srušiti. Pa imaš na malo storiju kako ulazim u policijska kola? Ti si snimao kako ulazi u policijska kola? Da. Pa šta, ne mogu da snimam kako me hapse bez razloga. Ja sam pošten čovek. Nadali su mi imaš neki novi test na drogu. I dolazi riba, policajka, donosi mi test na drogu i kaže, ajde, liži to, staviš to usta i liži. To je neki ovako caculjak i ovako. Bože, I liže ovako. Kaže ona, je ližeš? Kaže, liže, vidi. Ja, to je bila fešta, majke. I onda 5 minuta treba da saftaš to. I ja ga nisam dobro isaftao i posle 10 minuta nije poplavilo neko govno. Ja sam morao još jedan da ližam. A ja sam sušila usta, pakao. Ja sam imam kolima žandarmerije, ovi ljudi vrišta, svi mi se smeju, razumeš, čoda sedi pored, vrišti A i on sve. je bio s tobom tad? Da. Znači tebe i njega. Da, u kolima žandarmerije. I kako zove, i ližemo, okupilo se 100 ljudi, svi slikaju ovo, mi smo ušli u kola da nas ne bi slikali, jer ovima je bilo više neprijatno, znaš, nisu navikli ljudi na toliku popularnost. Mladog youtubera baka praseta. A drugi auto, parkiram ga u zabačenoj ulici, nigde nikoga nema. To je Lambo. Da,
Lambo. I kako zove, nigde nikoga nema. I odjednom se stvara ovako interventna, saobraćajna. Ja sam se nepropisno parkirao. Znači, zagazio mi točak na pešački prelaz. Jer je ulica zabačena, nema nikoga nigde. A kola su ovako parkirane. I znaš što meni ispucava čovek, kaže, pa vidiš, po zakonu kaže, ne može niko da se parkira na 5 metara od pešačkog prelaza. A 10 kola ovako na 5 metara od pešačkog prelaza, ni jednu i na drugu stranu. I znaš što ja kažem? Kažem, pa dobro, okej, a ćete njih sad da dignete. Ne brini se ti, mi ćemo da nađemo vozače. Samo su mi napisali kaznu i otišli, ćao. Nisu se okrenuli, majke mi. Nisu. Ja sam dobio kaznu. Dobro. Ja imam regularno papire da mogu da vozim na strane table, zašto mi se auto vodi kao renta-kar. Dobro. Leasing je, ali se vodi kao renta-kar. Da bih mogao da vozim po zakonu član 2. Dobro, ne moraš sve. Ne, da ne bude da lažem. Jer prvi put pričaš u medijima, to jest ovako kod nekoga o tome? Jer sam već izbacio klip kako pričam o tome. Znam, ali kao da kažeš u medijima, prvi put pričaš o tome. Nisi pričao ovako za novine, portale. Što si ti novina? Pa jebi ga. Au, mene namestili, brate. Šalim se, ne, ti si kod mene na kanalu. Ovdje si siguran ko beli medved. Ovo je pod mojom lupom. Član Zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima. Član 273. Kaže ovako. Imam neku slinu. Dobro. Vozilom registrovanim u inostranstvu na putevima u Republici Srbiji ne mogu upravljati lica koji imaju stalno prebivalište u Republici Srbiji. To sam ja. Ja ne mogu da upravljam. Ali dalje kaže. Izuzetno od stava 1 ovog člana, ovim vozilima mogu upravljati lica koji imaju stalno prebivalište u Republici Srbiji ukoliko imaju odobreno privremeno boravište u inostranstvu do 6 meseci, kao i njihovi članovi uže porodice ili lica koje upravljaju renta-kar vozilima. Znači mogu da upravljam stranim vozilom na strane table. Ja sam imao ugovor kod sebe, sve je bilo regularno. Ja pitam čoveka, gospodina, i ja kažem, mogu da idem? Pa ne, dolazi dizalica po tvoj auto. Ja kao, što? On kaže, pa, kako se zove, ja kažem, kako, pa što, je li sve regularno? Je li sam vam dao papire? Je li sve čisto? Je li sve jasno? Ili imam dozvolu? Je stoji u zakonu da mogu da vozim? On mi kaže, stoji. Ili imate papire? Imamo. Je li sve regularno? Jeste. Što mi dižete auto? Kaže, pa neko kao gore je javio da vozilo mora se kao proveri. Da mora da ide na prover. I oko u šoku. Gledam, evo imam snimak. Gledam kako mi dižu auto i vrištim od smeha. Ono mi je fascinantno. Ode. Potvrda da mi je oduzeto vozilo. Hvala vam, baš ste mi ono pomogli. Ode nam prevoza sredstvo. Ja, pa to ti je Jobi. I tako. Koliko je tebi problema donela popularnost? Pošto sad kad pričaš ovo, to se ne dešava. Pa gledaj, realno imam masu problema. Sigurno više nego bilo ko javna ličnost. To mogu da potpišem jer očigledno svi znaju o mojim problemima. Kako se desi. Ima dosta o kojima ne znaju ništa. Što je pametno. Ne treba baš sve. Ali, tako je. Ali, ima dosta problema. Ali opet, realno, kad pogledaš koliko mi je dobrih stvari donela popularnost, što se tiče financija i svega toga, lepo biti popularan, lepo je kad te ljudi vole, razumeš? Tako da, ne mogu da se požalim, ali opet kad pogledaš koliko mene gaze zbog toga što sam ja, eto tako, stvarno sam uspešan i broj 1 i to, malo je nefer, ali ja se borim sa svim jer sam najjači. Ovdje sam najjači. Ja da ovdje nisam najjači, ja bih pukao na šotka. Niže mi neko mogu da izdrži onaj napad i pritisak posle onoga sa maloletnicama. To je ozbiljan medijski linč. A to ti tako kad si zamisli, ja izlazim, alo bre ženo, ja izlazim na ulicu i gledam kako mi ljudi gledaju i sad, do sad sam bio u fazonu, gledaju me top, razumeš, boli me uvo, a sad kao oni misle se ja pedofil. Ti se desilo ti uživo neko nešto kažeš? Idem bre ženo na rođendan kod neke dece. Ja ga, da će oni roditelji da misle da sam ja pedofil, da će me sklanjaju od njihove dece, majke mi.
Znaš ti ko je ono pakao u glavi, vrate, haos. Tako da, to je bilo to. A ne, uživo niko ništa mi nikad nije rekao, ono, sem one jedne budale kad sam snimao sa Milim i Foxom, baka na finjaka, lik došao i prosao mi pivo po haubi, ovako, po lambu. I kao, ti si antihrist. Krenuo ovako prekršam, a ne vreš da je ludilo, ne znaš što imaš, šta sve ideš u životu. Što privodimo polako kraju, kako je biti broj 1? Strava, hvala što ste gledali. Nije još kraj, beži mi. Strava, majke mi. Osjećam se kao $1.000.000, majke mi. Ali imaš i odgovornost. Ogromno. Kako bi imam odgovornost? To mi je ljudi koji stvarno prebacuju neku odgovornost. Ljudi, imaš. Ma saberite se. Cijelu scenu si preokrenuo. Dobro. Sad imaš odgovornost. Za šta? Za sve delo dešavanje. A za šta odgovornost? Jer ja bavim nekim kriminalnim stvarima da... Ne, pričam ti o tome. Pa znam, ali šta? Ajde, kad si rekla sad imam odgovornost. Kakva odgovornost? Pa sva ta deca koja te gledaju svi. Dobro. Pa oni se ugledaju na tebe. Ja sam edukativni program, ja sam zabavni. Pa se ugledaju na Ultra TV, skaču po blatnim baricama kad Pepa skače po blatnim baricama. Ne. To su deca ranije. Ali opet ja sam zabavni program, ja ne treba da snosim nikakvu odgovornost. Ja snosim odgovornost što su ljudi debili i konstantno mi nabacuju odgovornost. Ja to ne treba da snosim, ja sam čovjek koji izbaci klip. Smiri se polako, niko te ne napravi. Ne, ja sam, vi ste mediji, razumeš ono, tako postupam s medijima. Ali šta je fora? Imam ja određenu odgovornost, zato što mi, kažem ti, ljudi to prebacuju, ali većinski ja sam osjećam odgovornost. Ne treba niko meni ne prebacuje odgovornost, ali meni ljudi prebacuju više odgovornosti nego što bi ja trebalo da imam, razumeš? Ja imam odgovornost, psujem, ja sam rekao, ja psujem jer se ja tako izražavam, to nije dobro. Ja treniram to je ono što ja promovišem. Nemojte da pijete, nemojte, razumiješ sve to, nemojte se drogirati. Šta ti hoćeš više, hoćeš ti učin dete koliko da sabira 2+2? Stani. Jel smatraš da roditelji treba da vaspitavaju svoju decu, a ne youtuberi? No naravno. Jel te smara nekad što su toliko nabili? Pa evo ti primjer, ja sam 96. godište. Dobro. Jel ti misliš da nema 96. godište koji su apsolutni kreteni, imbecili, debili? Ja ih, znaš koliko ih poznajem? Znaš koliko ih poznajem? Pa ja sam ja debil, mislim, ja sam alfa, razumeš? A mene su mama i tata vaspitali, ja sam vrlo vaspitan, razumeš? Jel tako? Ti mene poznaš. Ne, mi sad se šalimo na kameri, ali... Ja sam vrlo vaspitan pojedinac. Vidi, I time se ponosim. Ja sam ti to mnogo put rekla, kad god sednem s nekim da pričam i sad me pitaju za tebe. Ja kažem, oni ljudi stvarno normalan ovako. To što on glumi ovako na kameri, Cirkus Colorado, stvarno je normalan na kameri. Stvarno je normalan u realnom životu. Jesam. Koji su ti planovi za dalje? Šta ćeš dalje? Sad planiram, trebalo bi ako ovo izlazi 23. marta. Izašla je Devitova pesma Mame mi. Valjda. 23. marta jeste. Zavisi da li se poklapa vreme izlaska pesme i izlaska ovog intervjua. Ali planovi da održavam daily upload, ne znam da ću to uspjeti, probat ću, majke mi. Znači vraćaš se? Vraćam se daily uploadom, da izbacujem pesme neke, pokrećem televiziju svoju. Da, pokrećem se, to nije tajna, mogu to da kažem. Pokrećem svoju televiziju. Kad bi to trebalo da... Pokrećem razne neke projekte o kojima još ne znam da pričam. I tako. Merch grmi. Sada više nije merch, sad je brand. Postaje brand. Zato ne prodajem već unazad. Ovo je stara majica. Zato više ovdje ima neku grešku za spavanje. Ja imam onu jednu tvoju žutu. Da, ali ovo ima grešku. Ali sve je prva koju sam našao, kako se zove, nju koristim za spavanje. Nego sve ostale su mi na pranju. Ali sad postaje brand. Bukvalno sve će biti ludilo mozga kvalitet. I... Dobit ću majicu, nadam se. Naravno, pa da mi se slikaš kao i ali znaš kakvi su sad trenerke? Biće uređene, biće ženski modeli trenerki sa malo dubljim trenerkama. Tako je, kako žene vole da nose danas. Pa sve ti znaš. Tako da biće i helanke i topovi, sve, bomba, raketa. Top. Obi, to za kraj, jedno lepo stvar koja se desilo u tvom životu. Jeste, majke, dosta stvari mi je promenio u životu, i životne navike. I on je veliki razlog zašto nisam snimao, jer je stvarno prevelika obaveza i umara me i nisam bio ni za kurac, da prostite gledalci. Ali stvarno nisam imao snage ništa da radim, jer brate, paste, umori, rastorite, kunete se. Ali stvarno lepo imate psa. Hvala ti puno što si bio danas gost. Hvala što si me zvala, Ružo, zadovoljstvo je bilo i čast.
Meni je bilo zadovoljstvo što si danas A došla. meni je bilo Nadam veće. se da ti je bilo lepo. Ne, meni je bilo lepo. Nadam se da ti je bilo lepo. Ne, meni je bilo prelepo. Pa drago mi je. Uglavnom, hvala vam puno što ste bili danas sa nama. Što bi rekao Devito, mame mi. Mame mi, što ste gledali gospodina i mene kako pričamo. Gospodin pre svega. Gospodin pre svega, a mi se vidimo sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu. Ćao!